Dobar dan, dobrodošli. Šta kažete na moju majicu? Devojke i momci. Šta ćemo danas da spremimo? Pa spremamo džem od šljiva. To nam je sad aktualno. Ajmo da radimo nešto. Evo ovako, ja ovdje imam 2 kg šljiva, pola kg šećera i 1 vanilin šećer. To je ono što ja koristim. Šljive smo oprali. Sada ćemo da ih na pola prepolovimo. Stavljat ćemo u šerpu i tako ćemo da se zabavljamo sve dok ne očistimo. Ja to na pola nemam potrebe na manje. Pošto smo ovaj jedan red završili, mi ćemo posuti malo šećera. Pa ćemo sad sljedeći, pa opet šećer i sve tako dok ne utrošimo šljive i šećer. Šljive smo očistili, stavili šećer. Sada ćemo ih ostaviti 1, 2, 3 sata. Povremeno ćemo da ih promešamo. Vidjet ćemo se mi već svakako kasnije. Možemo malo sada da promešamo da bi nam se ovaj šećer koliko toliko istopio. I evo sada je prošlo pa nekih 3 sata. Vidite da je dosta soka su pustile ove šljive. Sad je vreme da ih stavimo da se kuvaju. Pa ostanite sami. Stavili smo naš poret. Ja ću to uključiti na neku srednju temperaturu. Sačekat ću da počne da kuva, pa ćemo posle da smanjimo. Lagano je krenulo da kuva, evo. Sada možemo da smanjimo temperaturu i kuvat ćemo onako na laganoj vatri. Povremeno promešamo. Pa šta da vam kažem. Vidimo se mi kasnije. Nekih 2 sata je prošlo. Džem je gotov. Možemo da ga isključimo. Da dodamo vanilin šećer. Promešamo. I da ga sipamo u tegle, naravno. Vidimo se. Sipamo odmah u tegle. Ne čekamo ništa, nego ovako vrelo. Znači punimo brzinom ovu teglu dok je sve vruće. Dobro zatvorimo, okrenemo na opačke i tako dok sve ne napunimo koliko imamo. Šta da vam kažem, eto taj jedan način na kako mi spremamo naš džem. Ukusan je, probajte ga, mi se vidimo uskoro, jedan veliki pozdrav.